Halo? Halo? Tu ste. Moja malenkost dvorska luda. Dakle, imam nešto važno da vam saopštim. U naredne 4 emisije Zvrka gledat ćete mini seriju kreativnog studija Čarolija, koja se zove Muzika ili ništa. Dakle, zauzmite svoja mesta, udobno se smestite, pripremite kokice i krećemo! Zamislite kraljevstvo u kome samo muzika vlada, gde narod u svome svako dobro jutro pesmom poželi kraljica mlada. I svi u tom kraljevstvu pevaju po ceo dan, sve dok im noć na oči ne spusti. Ne, to nije ta priča. To nikoga ne zanima. Već 1000 puta viđeno, uvek srećan kraj, bla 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 bla. Ovo kraljevstvo je potpuno druga priča. No za početak red bi bio da vam se predstavim. Na svakom dvoru neko mora da bude ko uvek može da razveseli ljude. Krenut ću od sebe i to mi godi. Vi morate znati ko priču vodi. Za mene svako dete zna, jer dvorska luda, to sam ja. Hej! Pevam, skačem s malo truda, zbijam šale, pravim čuda i svoj nosić guram svuda. Mogu jer sam dvorska luda. Pevam, skačem s malo truda, zbijam šale, pravim čuda i svoj nosić guram svuda. Mogu jer sam dvorska luda i svoj nosić guram svuda. Mogu jer sam dvorska luda. Aplauz bi mi baš prijao. Ajmo. Aplauz. Pevala bih vam još malo, ali vreme zove da vas upoznam sa glavnim likovima priče ove. Da li ste raspoloženi malo za neke zagonetke? Može? Dakle, ovako. U raskošnoj haljini, sa krunom na glavi, napudrenog lica, pred vama stoji ko? Kraljica, tako je. A pazi sad. Sa notama diše, dok muziku piše. Za orkestar ili hor, on je dvorski kompozitor. Pogledajte ga, molim vas. Tek pre neki dan stigao na dvor i još uvek se smeška. Ne zna šta ga čeka. Ne zna da naša kraljica nije baš tako srca meka. Znate šta? U ovom kraljevstvu svi moraju da sviraju kako ona kaže. Čak i ptičice pevaju kako ona kaže. Ma znate šta? Nije to lako. Pa nijedan kompozitor ne može muziku stvarati tako. Nego da vam kažem, dosta priče, gledajte i uskoro sve će vam biti jasno. Idemo dalje. Baš divno što ste stigli. Jedva čekam da čujem šta ste to iskomponovali za mene. Naravno, draga moja, komponovao sam čitavu noć. Bravo. Dakle, predlažem ovako, da kada uđete na dvor, prvo krene aplauz. Aplauz, obožavam aplauzu. Zatim napravite prvi korak. I kreće muzika. Šta mislite? Prvi tak do duše, ali već se osjeti... Nije loše, ali ja bih to ipak ovako. Molim vas, poslušajte još jednom. Dakle, idemo. Razumite, veselo, forte. Razumem, bez veze. Moje je bolje. Tako. Pa, ali to nije dobro. Kažem, nije baš najbolje. Šta ste to rekli? Pa to ne valja. Kako se usuđuješ? Ja sam ovde kraljica. Ja sam kompozitor. Pa ti si jedan mali ništa mi beli miš. Tako. E pa ne dam, ovo je moja muzika. Sada si preterao. Oduzimam ti sve note. Jedna po jedna. U kutiju sada. Muzikom tvojom nek tišina vlada. Nije ostala ni jedna jedina notica. Šta ćemo sad?
Uzela mi je sve note. Sada vam je sigurno jasno zašto ne smete propustiti sljedeću emisiju Zvrk. A do tada pozdravlja vas kreativni studio Čarolija.